pesticidi na referendumu u Švajcarskoj. Naime, građani ove zemlje izjasniće se 13. juna o upotrebi ovih preparata u poljoprivredi, što znači da bi mogli da budu i potpuno zabranjeni. Ipak stručnjaci veruju da do toga neće baš doći. E sad, da li je opravdana zabrinutost potrošača oko upotrebe pesticida? Šta je u tim preparatima u stvari opasno po naše zdravlje? Kako se pesticidi registruju u Srbiji i kako se kontroliše upotreba tih preparata? U goste smo pozvali profesor doktora Nebojšu Momirović. On je profesor poljoprivrednog fakulteta. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala vam, profesore, što ste ovde. Uključit ćemo putem video linka Emila Rekanović. On je direktor Instituta za pesticide. Hvala vam mnogo što se uključujete u Uranak. Profesore, recite mi, dakle, da li je opravdana bojazan svih nas kad se kaže pesticidi? Mi odmah mislimo da su to neki strašni otrovi, ne znajući mnogo o tome, ali ne samo da pričamo o Švajcarskoj, nego ajde pričamo o Srbiji. Dakle, da li je opravdana upotreba pesticida uopšte ili ih treba potpuno iskoreniti jer oni su štetni po zdravlje ljudi? Mi smo na putu da polako smanjujemo upotrebu pesticida i verujem da će brzo doći moment kada ćemo moći u potpunosti da izostavimo sintetičke pesticide. Ovde je takođe reč o referendumu koji se odnosi samo na one sintetike, ali ne i na biopesticide i na druge prirodne ekstrahovane materije biljnog porekla koje takođe mogu da se veoma efikasno koriste u biološkoj zaštiti ili integralnoj zaštiti od bolesti štetočina. Čekajte, može da opstane biljka neka bez pesticida u ovoj klimi našoj ovde? Danas sa klimatskim promenama i sa intenzitetom poljoprivredne proizvodnje i potrebom da se zadovolji tražnja za hranom, za namirnicama biljnog i životinskog porekla, nemoguće je bez zaštite proizvesti kvalitetno i zdravstveno ispravno voće i povrće i sve ostale namirnice. Dakle, mi možemo zameniti ove hemijske zaštitne materije u izvesnom stepenu ili u potpunosti ili ih primenjivati na način da u plodovima koje konzumiramo i drugim namirnicama nemamo ostatke pesticida. Dakle, takođe, kao jedna alternativa, nameće se i organska proizvodnja u kojoj je zabranjena upotreba i sintetičkih pesticida i svih drugih sintetičkih materija, uključujući i đubriva koja su dobijena sintetičkim putem. Dobro. I taj... Dobro, ali ajde sad nam objasnite, dakle, malo da biste nam... Jednostavnije. Pa da, zato što vi ste u materiji i znate sve o tome, a verujte mi da nama mnogo toga nije jasno. Ljudi su zabrinuti u čitavom svetu i u Evropi, u Srbiji takođe, ali iskreno i Evropljani, a i građani Srbije imaju manje razloga za brigu nego što je to u drugim delovima sveta. Kada je reč o zdravstvenoj ispravnosti i kada je reč o štetnom delovanju ostataka pesticida na ljudsko zdravlje. Jer je kontrola veća, jer se veoma vode račune o hemijskoj prirodi i toksičnosti onoga što se nalazi u upotrebi i stalno se redukuje broj aktivnih materija, naročito onih koje su štetne. Da, i koliko ja razumem, dakle, nije uopšte problem u upotrebi pesticida, nego je problem u načinu na koji se koriste, u količini koja se koristi i u tome da mi verujemo proizvođačima da ono što su naveli i sve kontrole koje su prošli, da su one tačne. U poslednje vreme, pojavom novih subjekata na tržištu, pojavom ovih velikih marketa, veoma se kontroliše i značajno je povećan taj, da kažemo, briga koju oni ispoljavaju. Kontrolišu proizvođači, ne dozvoljavaju im više od 3 do 5 aktivnih materija, niti da u zbiru pređu 100%. Dakle, mora maksimalna količina ostataka pesticida u voću i povrću da bude 30% od one dozvoljene količine zakonski. Dakle, zaista u poslednjih 2-3 godine imamo veoma pozitivne promene u smislu zdravstvene ispravnosti, ali takođe imamo jedan evropski pokret koji je
sada Evropska komisija promovisala kroz program istraživanja Horizon Farm to Fork. I želi se da učešće organski proizvedene hrane u kojoj se ne upotrebljavaju pesticidi do 2030. godine poraste na 30%. Taj procenat stalno raste. Od 2008. bilo je svega 2,5%, da bi prošle godine stigli već na preko 10%, i ja verujem da ćemo zaista do 2030. uspeti da... Koliko je Srbija u svemu ovome visoko kotirana i rangirana i cenjena, govori i činjenica da će Srbija verovatno biti koordinator u ovim istraživanjima, u ovom projektu za čitav Balkan, Zapadni i Jugoistočnu Evropu. Ajde gospodina Rekanovića da uključimo. Hoću da sad mi vi kažete šta mislite o svemu ovome o čemu smo pričali do sada. Pa ja se slažem sa profesorom. Zbilja, u poslednjih nekoliko godina naša država je u pogledu primene pesticida uložila jedan veliki napor i u pogledu regulative i u pogledu edukacije poljoprivrednih proizvođača. Pre dve godine je usvojen novi zakon o sredstvima za zaštitu bilja koji je u potpunosti harmonizovan sa zakonodavstvom Evropske unije. Što će reći da pesticidi koji se primjenjuju u Evropskoj uniji se primjenjuju od nas i ta lista se ažurira skoro na svakodnevnom nivou. Znači, nemoguće je primjeniti pesticid u Srbiji ako on nije registrovan već u Evropskoj uniji. Takođe, sam proces registracije pesticida je u velikoj meri harmonizovan, usklađen sa procesom registracijom u Evropskoj uniji. Naravno, uvek postoji prostor da sumnjamo kada je u pitanju primjena pesticida, da li se oni primenjuju na adekvatan način, da li je ta primjena adekvatna, da li smo mi bezbedni kao kupci kada kupujemo poljoprivredne proizvode. Tu je sad prostor koji je kontrolisan od strane države i tu je zbilja veliki napor uložen da te kontrole budu redovnije, da te kontrole budu češće, da bi mi kao potrošači bili bezbedni kada kupujemo te proizvode. Da li postoje neki ljudi koji se ne pridržavaju tih propisa i neko koriste pesticide u skladu sa deklarisanim etiketama koje se nalaze na proizvodima, pa sigurno da, ali mi možemo biti sigurni da je tih ljudi sve manje i da će ih biti sve manje. Jer nikom nije u interesu da primeni pesticide onako kako to nije napisano na uputstvu za primenu pesticida. Dakle, 2019. godine kažu da je veliku prašinu podigao onaj nalaz Švajcarskog instituta za istraživanje vode o ostacima pesticida u onim podzemnim vodama i kako se tu navelo, problem je pre svega, ajde sad ja ću reći šta piše, dakle, fungicid, kako se on zove? Klorotalanil, dobro. Dakle, koji je otkriven u količinama, kako tamo piše, koje daleko prelaze zakonski dozvoljene granice. I sad, šta je taj fungicid hloro... Kako se zove? Talanil. Hlorotalonil, jeste. Samo jedna napomena. Taj hlorotalonil, recimo, umeđu vremenu, ošte se ne nalazi na listi odobrenih substancija. On se više i ne može primenjivati. Ne može se primenjivati ni Evropskoj uniji. Dakle, potpuno je zabranjen, je li tako? Tako je, on je u potpunosti zabranjen. Pre 10 godina bilo je oko 1000 aktivnih substanci, govorimo svih aktivnih substanci u okviru pesticida, koje su se primjenjivale. Sada ih ima oko 400, znači drastično se smanjuje upravo iz ovog razloga što su ljudi jako zabrinuti, odnosno ti kriterijumi, karakteristike pesticida koje mogu da utiču na životnu sredinu i ljudsko zdravlje su jako visoki, podignuti su visoko, tako da mali broj aktivni substanci koje se primenjuju mogu da ispuniti kriterijumi. Tako da vremenom, ovo što je profesor rekao, mi ćemo doći u situaciju da ćemo možda imati, ja ne znam sad da ne licitiram, ali jako mali broj aktivni substanci koje ćemo moći da koristimo. Govorimo o sintetskim pesticidima. Kada je reč o hlorotalonilu, to je fungicid koji ima široku registraciju. Može da se primenjuje i u ratarstvu i u povrtarstvu.
Ono što je kod njega karakteristično je da je on jako perzistentan, što znači da se molekul nakon primene dugo održava u prirodi kao takav i ne metaboliše se. I to je problem što je on detektovan. To je više zabrinuto sa strane ekoloških pokreta u smislu šta taj molekul može i na koji način da utiče na životnu sredinu. Sve je u stvari krenulo, možda sad jedan kao interesantni podatak, zašto su ljudi generalno zabrinuti za statke sa pojavom, odnosno sa publikacijom knjige Utihnulo proleće, profesorke Rachel Carson iz Amerike, koja je u stvari pionir u tome kako pesticidi utiču na životnu sredinu, jer je do tog vremena DDT upotrebljavan za koru sve moguće namene. I došli smo do momenta kada je ta DDT toliko uticao na životnu sredinu da jednog proleća nismo čuli zvuk iz prirode. Da. Ali... Tako da su, hoću samo da završim rečenicu, tako da su ljudi od tog momenta svest ljudi je sve, da kažem, osjetljivija i oni su sve više zabrinuti za upotrebu pesticida. I to se sada prati i sve što ukazuje, našli smo ostatke pesticida u vodi, našli smo ostatke pesticida u zemljištu, to je sve budi negde alarm ljudima da moraju da provere šta se tu dešava. I kada je u pitanju Švajcarska, razvijena zemlja, kod njih je taj ekološki pokret jako, jako razvijen, prosto cela zapadna Evropa. I ja mogu samo da kažem moje mišljenje, savremena poljoprivreda je nemoguće bez primene sintetskih pesticida. Znači, oni mogu kao društvo... A zašto? Zato što neće opstati, jel? Ne može da opstane biljka, jel? Objasnite mi zašto. Ne može da opstane zato što mi kao potrošačko društvo, kao konformisti, mi hoćemo da imamo savršenu jabuku, hoćemo da imamo savršenu jagodu, hoćemo da imamo savršenu salatu. Pa da, smo u sveme tome... izgubili ukus. Dakle, mi smo dobili savršenu jabuku koji iz bajke, ali ta jabuka više nije jabuka koju smo mi voleli. Mi smo dobili savršen paradajz, ali taj paradajz nam se ne sviđa, osim što nam se sviđa kako izgleda, ne sviđa nam se kojeg je ukusa. E sad, hoću da mi kažete, evo, ja sam pitala i profesora pre nego što smo počeli s ovim razgovorom, izvinite, gde da kupim paradajz? Mislim, jer, evo, recimo, mi obožavamo paradajz, u našoj porodici, ali pravo da vam kažem, baš lutamo. Gde je nestao taj paradajz? Gde je nestao miris svog tog povrća? Mogu ja da vam odgovorim. Ajde, može. Dopunit ću kolegu. Dakle, postoje sistemi gajanja u kojem se ne primenjuju uopšte sistemični niti fungicidi, niti drugi hemijski preparati. Zahvaljujući biološkoj zaštiti. I moram da se pohvalim. Mi u Srbiji imamo više desetina hektara proizvodnje paprike u zaštićenom prostoru gde se veoma malo koriste hemijske zaštite i gde je kompletna zaštita i od štetnih insekata i od patogena na bazi predatora i drugih bioloških jedinjenja i materija. I zato smo i postigli tako visoku konkurentnost. Izvozimo, dakle, ne samo povrće, izvozimo i voće, sve do Švajcarske, o kojoj sada govorimo, Nemačke, Zapadne Evrope, pa i u velike markete kao što su Tesco, kao što je Walmart. I zato naši proizvođači koji uspevaju da postignu takav kvalitet i da nema ostataka pesticida u plodovima, dobiju veoma visoku cenu. Da. Sve u svemu, dakle, šta mi sad treba da očekujemo i čemu da se nadamo? Ako kažu da je u životu sve nekako jedan krug, da li smo od najprirodnijeg došli do najotrovnijeg, pa ćemo sada težimo tome da se vraćamo prirodnom uz opravdanje da će cene biti mnogo više? Ili? Neće biti cene više. I ono što jeste karakteristika ovih novih sistema proizvodnje uz integralnu zaštitu i uz biološku zaštitu je da se očuva ukus i miris, da se očuva zdravstvena ispravnost, da je zaštita
na veoma korektnom nivou, tako da nemamo ni pojavu drugih štetnih materija kao što su mikotoksini, kao što je aflatoksin ili slične materije koje takođe utiču negativno na reproduktivno zdravlje. Dakle, proizvođači sve više znaju, sve su edukovaniji, moraju da zadovolje kriterijume koji prometnici na tržištu svakim danom sve više i više dižu. I ono što je takođe veoma važno, Evropska unija i njene odgovarajuće komisije, pa i naša zemlja i naša država i naše ministarstvo poljoprivrede sve više pooštravaju kriterijume kada je reč o toksičnosti hemijskih zaštitnih sredstava koja se nalaze na pozitivnoj listi i mislim da nemamo razloga za brigu. Naprotiv, pa to je važno, dobro. Naprotiv, ćemo imati razloga za zadovoljstvo. Veoma brzo ćemo imati zaista situaciju u kojoj ćemo imati obilje voća, povrća, jaja, mesnih i mlečnih prerađevina koja će zadovoljavati veoma visoke kriterijume. Dobro. Znači, treba da budemo mirni, ajde to tako da kažem. Treba u svakom slučaju da vodimo računa. Ili ćemo imati potrebu da znamo tačno gde šta kupujemo? Morat ćemo da se edukujemo kao krajnji potrošači, kao porodice koje vode računa o svom zdravlju. Morat ćemo veoma puno da naučimo o ovoj problematici. Dakle, ne možemo... Znači, edukacija i nas samih, jel da? Apsolutno. I mislim da i sve televizije i svi ostali mediji veoma puno pažnje treba da posvete upravo o edukaciji stanovništva, na koji način da prepoznaju, jer je to moguće, visok kvalitet i zdravstvenu ispravnost voća i povrća. Mnogo vam hvala na gostovanju i vama hvala što ste se uključili u naš program. Hvala.